Ovo su one predivne premekane kifle što su nam mama pravile kada smo bili mali, koje se prave od običnog testa sa malo nadeva, a puno ljubavi. Pripremu započinjem aktivacijom kvasca. U posudu stavim 1 kašiku šećera, 1 kašiku brašna, a onda izmrvim 40 grama sveže kvasca ili dodam 1 kesicu od 10 grama suvog. Sve to prelijem sa 200 ml toplog mleka, dobro promešam i ostavim da odstoji 10 minuta kako bi se kvasac aktivirao. Kada vidite da vam je ovako kvasac narastao, ne mora baš ovoliko, u posudu za mešanje stavite 1 kg mekog brašna, ovo je meko brašno, glatko, tip 400. Promešate 2 kašike soli, zatim dodate aktivirani kvasac. Kada vam kvasac ovako fino nabubri, to je najbolji znak da je kvasac aktiviran i da je kvasac dobar, da će vam testo fino narasti. Dodajete zatim 2 čaše od po 200 ml mlake vode, 1 celo jaje i 100 grama otopljenog margarina ili maslaca. Neka stavi ko šta ima. I sad sve zajedno polako mešam varjačom. Namerno sam uzela ovu meru od 1 kg brašna, da oni koji nemaju vagu mogu lako da se snađu sa receptom. Mešate ovako sve dok vam se skoro sve ne poveže. Nemate potrebe da frljate ruke. Ko radi drugačije, slobodno neka radi tako. Može sve odmah da se mesi rukom, može u mesilicu. Ko ima, blago vama. Ovdje imam 20 ml ulja. Sad ovako malo prelijem, umočim ruku da mi se testo ne lepi baš. I sad nastavim da mesim. Sad ću da dodam i ostatak tog ulja. Opet umočim ruku i nastavim da mesim sve dok se ovo ulje skoro ne ugradi u testo. Bitno je da vam ostane malo sjajno. Iz razloga da sad kad budemo ostavili da raste, to ulje ne dozvoli testu da se suši. Potapkamo sve fino, zaokružimo, uzmemo krpu, prekrijemo i ostavimo nekih 30 do 60 minuta, zavisi koliko imate vremena, preporučujem 60. Kada testo naraste, izvadim ga na radnu površinu i tu ga blago premesim. Samo ovako da ga oblikujem u loptu. Zatim sečem na 4 dela. Postoje malo brašna ispred sebe, pa sad svaki ovaj deo dodatno oblikujem u lopticu. Ovo ne radite dugo, samo koliko se testo zatvori sa svih strana. Treba da vam ostanu ove loptice testa mekane, zato što ćemo ih ostaviti samo 5 minuta da odstoje dok mi pripremimo nadev. Malo od gore postavimo brašna, prekrijemo krpom i ostavimo tih 5 minuta. Uzimamo ovako jedan po jedan deo testa, pa uz pomoć malo brašna, ukoliko je potrebno, razvlačim. Kada budete razvlačili, nemojte da stavite puno brašna, jer će vam se onda klizati po stolu gore dole i nećete moći da razvučete. Potrebno je da ima dovoljno brašna da se ne zalepi, a opet malo brašna da se malo zalepi. Šta je pisac hteo reći? Potrebno je da vam se malo zalepi za sto, kako bi ostalo u ovom obliku. Sad kad ovako razvučemo testo, sečemo ga. Birate da li će to biti 8 ili 12 delova. Kod mene će to biti 12, jer nekako volim kada su malo sitnije.
Slobodno secite na manje delove, zato što će one stajanjem dosta da narastu. I sad stavljam nadev. Ovo je nadev koji moj suprug jako voli. Sir šunka. Stavila sam nekih 300-400 grama svežeg sira i onda sam naravno dala 200 grama šunkarice. Sir sam malo posolila, pošto nije slan. Iskoristite šta imate. I sad standardno zatvaranje. Odmah ću ih slagati u pleh. Obično u jedan red, u veliki pleh od rerne, stane 8 komada. Ako imate rernu od 60 cm. Ako imate od 50, onda manje. Drugi deo testa razvlačim na potpuno isti način. Dve jufkice testa punit ću sa šunka sirom nadevom, a 2 jufkice testa punit ću višlom. Ću mi staviti veći komad. Ovo ću staviti 2. Manja, veća, manja. Evo ga, idemo sad, slažemo u drugi pleh. Tako, i sad poslednji deo testa. I skoro smo završili. Evo te tu. Evo te tu i te. Oj. Tadam! Ili kod vas ovako uvek ova zadnja tura kad pravite nešto sva nakaradna. Evo da vidite moju. U zadnjoj turi uvek idu one stvari koje su preostale. Što fali? Kubuk. Biće me muš što trljam ovoliko. Pola sata video. Mogla sam ja i više. O šta ću ja i kao kontrolišem se, fina sam. Sad kada poslažemo kiflice, pošto smo ove prve pravili, njih ćemo prve i peći. Njih ćemo ostaviti nekih 20 minuta da odstoje, a ove ovde će da stoje koliko je ovima potrebno da se ispeku. Umutimo jedno jaje, pa ovako fino narasle kiflice premažemo. Jedno jaje je sasvim dovoljno da premažete sve kiflice. Kiflice posipamo susavom kako se to nekada radilo, a i sada, jer susav nekako svi najviše volimo, i kada ovo završim, nosim kiflice da se peku u prethodno zagrejanu rernu na 200 stepeni. Evo ih, ispečene. Vreme pečenja između 25 i 30 minuta, zavisi koliko pečeno volite. I sad čim ih ispečete, premažete ih sa malo otopljenog margarina ili maslaca. Evo gotove su. Pogledajte vi koliko su one mekane. Sad ću da vam pokažem. Ne možeš da pojedeš samo jednu. 2, 3, 4, 5, 6.